pločice. Ovde. Znači čekaonica sa WC-ima. Ovo će da bude čekaonica. Tamo su WC-ima. Jao. Okay. Sada ovaj materijal to ćemo da sklonimo. Odlično. Kad se očekuje da bude gotovo? To je za jedno mesec dana bi trebalo da bude sve crno. WC-i? Odlično. Pa ovo već liči na čekaonicu. Čekaonica. Ovo je ulaz za putnike, ovde će biti blagajna. I tu će da bude prolaz prema peronima. To je zvanični ulaz za putnike. A, dobro. Blagajna i tu je šalter. Odlično. Funkcionalno. Pirot, to li je nova tabla? Da, da, to će da budu nove table svečiće. Aha, dobro. Biće da će biti na tenici. Kad će voz? Hoće skoro, neće. Hoće, hoće. Dobar dan. Dobar dan, Ivo. Ajde da vas pozdravim, radnici. Kako idu poslovi? Evo, odlično. A? Lijepo gledam. Kad očekujete bude gotovo? Teško pitanje. A to šta je tu? Stavljamo laminat. Hm? U to odarenje stavljamo neki laminat. Bravo, laminat. Odlično. Dok se sve završi. Sve što ne treba, nove klupe. Sve staro se izbacuje. Izbacuje se. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Da ste živi i zdravi. Samo napred. Super. Ovaj sad stao ne radi.